u sobama, to je u koliko? U 2. Ne menjamo. A tad oni ležu i onako. Pa ne menjamo. Ne, Ponić, znači u 4 da leže. Dok rukovodstvo Partizana razmišlja o eventualnim pojačanjima, sve misli trenera Stanovića usmerene su ka revanšu protiv Pjunika. Već smo ovdje u Jerevanu, onako dosta je vruće, 3 sata vremenska razlika, ali ipak to ne bi trebalo bude prepreka za Partizan za plasman u narednu rundu posle 3-1 u Beogradu. Pa naravno, ne tražimo nikakve alibi, znali smo i da je ovako podneblje i svjesni smo toga. Međutim, bilo je vruće u Beogradu, prvoj utakmici. Vrlo smo oprezni, vrlo skoncentrisani, došli smo 2 dana ranije, klub je izašao u susret, vrlo ozbiljno prišli ovoj utakmici i kažem, očekujem tešku utakmicu, ali naravno mislim da smo kvalitetni od njih i verujem da ćemo proći. 7 dana posle prve utakmice je vjerojatno bilo dovoljno da još nešto doradite u igri? Naravno, vidjeli smo slabosti koje smo imali, vidjeli smo probleme koje smo imali posle brzih transformacija fudbalera Pionika, koji su nam stvarali, izuzetno su brzi igrači sredine terena i napadači, tako da ćemo uz jednu veću dozu opreza ući ovu drugu utakmicu. Dobrih 90 minuta Rače Petrovića protiv Pjunika u Beogradu, ali treba još najmanje 90 ovde u Jerevanu. Slažem se, završeno je tek prvo poluvreme, ali možemo reći da imamo solidnu prednost, pre sigurno težak revanš ovde u Jerevanu. Šta si ti primetio u igri Pjunika kao šansu Partizana u ovoj drugoj utakmici? Pa dobro smo mi proanalizirali protivnika, ali mi ćemo naravno i dalje forsirati naš stil igre i sigurno da nismo došli da branimo nulu, ali naravno da ćemo biti oprezni i da se nećemo zaletati. Ponavljam, dobro smo proanalizirali protivnika i znamo šta nam je činiti. Očigledno da je Partizan u ovom visinskom smislu neuporedivoj prednosti u odnosu na ekipu iz Jermenije. To nije iskorišćeno u Beogradu, možda će biti u revanšu prilike. To je jedan od detalja na kome smo svakako radili i trudit ćemo se da tu prednost iskoristimo već u ovom meču. U slučaju da se prođe Pjunik, da li je tvoja želja Ekranes iz Litvanije ili Helsinki? Najpre da mi prođemo Pjunik, pa poslije ćemo lako razmišljati o narodnom protivniku. I o narodnom klubu u kome ćete igrati? Da prvo završimo ovo kako treba. Hvala. Hvala. Nije. Samo je visoko.